A imaš ono, znaš, da udaljavaš da bi više. Da, da. Umjetili smo kofe da to ima. Major Rakić. Podporučnik Marinković. Podporučnik Marinković. Gdje mi podporučnik, ne molim. Podporučnik. Pripadnika crne trojke, Šimović. Dajde nož. Dajde nož. Dajde nož. Evo ovdje, događaj po kući, nosi se. Dov koji ne pije. No, nešto kao zbar. U stombru kvala ko se zavljujuš. Pa kako, on meni kaže, ko bilo se uvijek, nosi 4400. Za plombiranje zuba posle lečenja. Po zanimanju radnih poreski upravo. Sada će neki karakteristika. Nema. Patrick Berger. Patrick Berger. I glavna šmica. Aj šmica. Patrick Berger bio Berger. Bravo, žigra, dobro, zadnje vreme pičku matru. Daj kolo, daj. Žigić je podio Barcelonu. Ne da nas kuji. Barcelona kaparica ova Žigić. 15 minuta. Jedna dobra, dva i... Ovo sad smo dobili se Reala, izgleda, to je bilo brezno. A njemu napravi Pepe. Dobre. Evo ovo, kaže. Šta je? Stavio se. Gledaj, stari. Najveće boje planje ove sezone, bolje od Gajić. Iz Brske zbog. Ne, iz Baske. Neka na futbaler napetka. Obilić. Obilić. Kaš ti da ima Petar Ivanović, što je da ostane? Mladenović. Što je napećeš na sve? Viš da ima pita. Brate, server vlazi puta u noć. Čuči, koliko ljudi dolazi? Nikad nije vidio. Za hundas. Sada je za Strugenisom. Ali kako dolaz prolazi? Šta? Šta ćeš ti? Ti si primio, nemoš ti da daš. Sigrali sad ti boj nije zdali ljudi sad dođi da zajeg. Koja je to lukka pička? Ovo je sada sada nešto sve neću. Ima da mi kojima što može da radi. Ovo je kraj. Došao kraj, sada drugi gledaš. Ovo je sada nešto sve neću. Ovo je sada nešto sve neću. Ovo je sada nešto sve neću. Ušao je kraj, a? Po golu! Kako to dižeš? Kako dižeš? Si naučio, jes Boga da ga još lopta? Lopta za zvezdu, molim vam. Kako si imam u tijeme mjera?